je sam ulaz preko Onošku pećinu. Kao što ima trenutno glavni ulaz, nije za ključ. Sad ću ja da pokušam i da vidim šta se tu dešava. Da li je moguće da mi da nešto snimim? Fenomenalno. To je ta neka velika dvorana. Fantastično. Tu je nekad je agregat bil, verovatno. Sramota što je sve to sjebalo. Stvarno lud lokalitet. Čak i tu nešto je bilo zidano.